disciplinska komisija Fudbalskog saveza Srbije kaznila je fudbalski klub Novi Pazar sa dve utakmice igranja pred praznim tribinama zbog propusta organizaciji meča sa Sinđelićem. Osim toga, pazarski prvoligaš sankcionisan je novčano sa 300.000 dinara. Novi Pazar će u subotu od 17 časova bez publike dočekati ekipu Žarkova, a podršku navijača neće imati ni u duelu 20. kola sa Kolubarom.